Da li ikada ispuštaš taj telefon iz ruku? Jel možete vi meni možda da kažete šta me čeka u budućnosti? Kako da ne, ti ćeš biti prebogata, vidim. Ja uvek čuvam tajnu, ja sam trezor za tajne. Ja fenomenalno čuvam tajne. Ja tajnu u grob nosim sve to. Pomeri se s mesta. Radio Mileva. Nova sezona. Uskoro.